Evo ovako, kupio sam ovaj sos za špagete, jako ću ih spremati sa makaronama, čisto zato što sam namćor, i kupio sam i ovaj koji je skoro duplo skuplji. Elem, ovaj je također teži, jedno 25 grama, ovo je 60, ovo je 85. Pročitao sam uputstva i jedan i drugi se isto spremaju, 0,4, a ne pola litra, lad je 0,4 decilitra, to je 0,4 litra, 0,4 litra vode, mlake vode, pa se onda sipa ovaj prah, meša se, pa kada provri, onda se konstantno meša i tako se sprema. I onda ćemo probati prvo ovaj, pa ovaj, i onda ću da spremim pravi marinara sos, to je sos za špagete, jeli. Od pravog paradajza, doduše koristit ću i sok od paradajza. Sve u svemu naravno da će biti bolji ovaj pravi sos od oba ova zajedno, ali zanima me koji će od ova dva biti lepši. Jeftiniji, manji ili veći i skuplji. Pa hajde da vidim.